Ne sad, Heavy, zauzet sam. Nešto se desilo. Pozvali su te da dođeš u školu. Ozbiljno? A zbog čega, reci mi? Zbog tvog odvratnog rečnika, pocepane odeće i neočešljene i masne kose. I to je sve? S obzirom da su se tvoji roditelji oglušili na moje pozive, bit ćemo primorani da preduzmemo radikalne mere. Ej! Ovo će im biti poziv. Pa dobro. Jadno dete. Očigledno je sve on to iz kuće pokupio. Mogu misliti. Ko bi još svog sina nazvao Heavy? Biće pravo čudo ako se uopšte pojavi. Dobar dan. Ako sam dobro shvatio, nezadovoljni ste izgledom i ponašanjem mog sina. Pretpostavljam vi ste se Slobodno me zovite Glam. Pa... Blam. Glam. Kako god. Izgled i ponašanje vašeg sina nisu primereni za našu školu. Ja bih vas zamolila... A primereno je da vi preduzimate radikalne vaspitne mere. Kada se uzme u obzir drsko ponašanje, odvratna pojava i potpuno odsustvo kućnog vaspitanja, onda da, meni je to skroz primereno. U tom slučaju je i meni ovo sasvim primereno. Je li ovo malo pre bilo tu? Ništa se nisi popravio i dalje izgledaš otrcano i smesta da si rekao roditeljima da dođu. Da zovem Ćaleta? Ne, nećemo tatu, on nije sav svoj. Da pokušamo s tvojom mamom, ona je valjda razumnija. Ima da pobesni. Pa to je savršeno. Kako da vam kažem... Kada se naljuti, ume da bude nezgodno.